Ja hoću da kažem da žvaka koja se žvaće Orbit 3 minuta i 60 sekundi i žvaćeš i onda ima sokić i onda ostane i izađe sokić i ostane samo guba. Ja da plaćam te žvake i da me lažu kako su žvake traju taj sokić duže. Nemojte me lažeš ti koji si napravio Orbit žvake, ti demonu jedan iz firme Orbit. Ja sam orbitalna stanica za mir, a ti si orbi žlake, ose kvake. Masne kvake. Kaže, ispravi se čoveče, ne daj da ti kičma strada, možda će i da kiša pada, a možda i neće. A možda ćeš imati sreće, a možda i nećeš. Možda ćeš jesti pečenice ako kupiš 200 grama. Sajuromo, sajuromo deo deo, sajuromo daje, sajuromo daje. Hej, hej se lezi, hej se lezi, sajuromo daje. Jer, kako kaže Nikolić, ovaj vegan, idemo dalje. Idemo dalje. Ko ide dalje, ide dalje. Ko ne ide, on stoji u mestu. Ne. Ulazi, ulazi. Nije ti lako. Jedi koasar, drugarice. I da se ja vrtim oko u jednu stačku. A ja imam kvačku. Kočku. Nije samo biti u selu, nego moraš da sadiš kukuruz, moraš da čuvaš ovce, moraš kokoške, ja ti bi teo da jedeš, a da nemaš kokoške. A ti bi teo jaje, a nemaš. Znači moraš imaš kokoške, pa prvo izmile se oni pilići, pa onda moraš da nakraniš te piliće dok ne budu kokoške, da bi izlegla jaja, a ti bi teo odmah da jedeš jaja na oko, a nemaš piliće. E pa ne može. A moraš... Radiš. Ma evo, radim. Pričam s tobom, to je snimam klipove i to je rad. I to je rad. Samo ljudi ne kapiraju, misle da to ne rad. Kako ne rad? Pričam sa ljudima. Znači, pravim emisiju u autobusu. Samo što nemam nikakav studio. Ovo je moj studio. Televizija moja je u autobusu. Ja ne! E, a oni demoni imaju taj televizijski studio, moraju plaćaju demoni, ono, frekvencija, razumeš? To su materialisti. Vidimo se. Jebi ga, ovaj materialni svet nekako nije kako treba. Nikad neće ni da bude materialni svet kao duhovni svet. Zašto duhovni svet je mnogo lepši. I čovjek traži sreću tamo negdje, a sreća je u nama. Sreća je u nama, sreća je u nama. Sreća je u nama, nemoj da nas pokrije tama. Brale.